Hrvatska. I šta još? Ne, dragi, samo picu neku ili... Jaje. A šta ćeš ti, Anja? Šta još? Tebi ću da ulijem jaje. Ti si ljubila jednu ulogu, Anja? Ajde jedno. Usta? Usta? Bože. Ja, kad tata vidi. Čestitam u pjasku, draga. Išli su oni sad. Pazi ja. Mnogo ste se raširili vas dvoje. Folirate se. Šta? U bioskop, jeli? Ajde, čao onda. Čekaj, snimim. Čekaj, pa ću ti Anja, čoveč.